Dan, mogu li malo da vas pitam? Vi ste tu stalno, tu ste rođeni. Da, da. Koliko godina imate, bak? Sad ne znam, 33. sam rođen. 33. Da. O, Boga. Starela sam. Tu živite stalno? Koga imate u porodici? E pa, pogodi sa. Pa pogodi. Koga imate, sinove, ćerke? Pa koga imam, imam ovdje samo sina. Sin. On radi u prodavnicu. Dobro, suprug? A ne. Nemate. A u gradu imate li neko? Pa imam u gradu sinove, imam snovu, imam unuci, milicajci, unuci ti mi milicajci. Da. Kako se živi ovam? Pa, kako što mora. Kako se mora? Ano. Zimi je teže nego leti, leti dođe narod. Pa, isto, i zimi i leti. Nam si sve isto, mi smo... Da. Koliko vas ima tu? Pa ne bi znala koliko imamo. Malko smo mi. Prazno je selo? Malko ljudi. Jeste vi sami? Imam sina. Tu? Da. A da, to je ovaj dečko. Da, da, ti je što radi u prodavnici. Da. Aha. Kako se živi? Pa neće da se oženi, nema, nema žene. Nema žene vam. Nema devojke. Nema... Ko je ovamo najmlađi? Miljan, dobro, Miljan se doselio. Kako se zoveš, baka? Vera. Vera. Vera.